Prelom. I prva rubrika u prepodnevnom programu svakog radnog dana svakako jeste Prelom. Malo prelistavamo dnevne novine sa našim gostom. Danas je to gošća Ivana Korom. Dobar dan. Dobar dan. Ivana je članica organizacionog tima TEDx konferencije koja će se po treći put desiti u Novom Sadu. Da li je zapravo i moguće učestvovati, odnosno koliko je potrebno imati dobru ideju da bi mogla da se plasira negde van zemlje. Između ostalog, verujem da se o tome može čuti i na TEDx konferencijama, dakle o dobrim idejama koje su vredne širenja. Ivana, da li je to tako? Tako je, tačno. Moto TED i TEDx konferencije jeste ideje vredne širenja. TED je godišnja konferencija koja se održava svake godine, do sada je bilo u Kaliforniji, a sada je konferencija premeštena u Kanadu, i TED Global koja je druga konferencija koja se takođe održava do sada u Škotskoj, od sledeće godine u Rio de Janeiro. I na TED konferencijama se predstavljaju zaista ideje koje su vredne širenja. Znači one okupljaju vodeće svetske mislioce, stručnjake i ljude koji imaju neku zanimljivu ideju koja je već realizovana ili u procesu realizacije ili tek treba da se Dakle, ostvari. jesu to neki, da kažemo, ovako u našoj sredini rekli bismo privrednici. Da li su to oni koji proizvode, da kažemo, proizvode ideju ili stvaraju ideju ili imaju ideju, razvijaju je do nekog poluproizvoda, proizvoda ili već usluge koju će nuditi, ili su to već oni koji su to realizovali, da tako kažemo? I jedni i drugi. Znači, bitno je da ideja bude vredna širenja, da je zanimljiva, da je interesantna, da pokreće na razmišljanje, da ljudima otvara neke nove, da kažem, perspektive u razmišljanju, da može da promene njihov stav i da jednostavno donosi nešto novo. Koje su to ideje, na primjer, koje su potekle sa TED-a? Ideja da u budućnosti će biti moguće, ajde da tako kažem, plastično da objasnim, 3D štampanje ljudskih organa, što je ideja koja se već razvija, koja već traje nekoliko godina i uspešno su napravljeni neki modeli određenih organa i delova tela, tako da, na primjer, to je jedna. Jedna ideja vredna širenja je da video igre mogu pomoći ljudima u spašavanju sveta, mislim onako grubo rečeno, a to je naravno kontra onom raširenom mišljenju da su video igre loše i da proizvode agresivno ponašanje, mislim da izazivaju agresivno ponašanje. Jednostavno, osoba koja je predstavila tu ideju bavi se istraživanjem video igara već dugo i njihovim dizajniranjem, tako da je na jedan način, na zanimljiv način predstavila to kako to što mi naučimo kroz video igre može da nam pomogne u nekom globalnom uticaju na promenu sveta. Zapravo TED je, mogli bismo da kažemo, globalni pokret, da tako kažemo. Tako je, da. TEDx je globalni pokret, zato što TED konferencija je počela 1984. godine kao zatvorena profitna konferencija, okupljala je stručnjake iz oblasti tehnologije, zabave i dizajna. Međutim, početkom 2000-ih je promenjena struktura i promenjen je koncept i konferencija postala neprofitna i pod sloganom ideje vredne širenja počeo da se održava 2 puta godišnje i da okuplja te razne stručnjake. Često to su ljudi i amateri koji imaju dobru ideju i koji mogu da je pokrenu. I onda su postavljeni govori sa TED konferencija na internet, besplatno, bili su dostupni i ljudi su počeli da ih gledaju i oduševili su se onim što su tamo videli i čuli i počeli su da šalju zahteve ljudima u TED-u i da ih pitaju da li oni mogu da organizuju TED konferenciju u svojim gradovima, u svojim zemljama. Međutim, pošto je TED tim tada posebno bio mali i nije to moglo da se izvede jer TED konferencija traje 4 dana, onda su oni u kombinaciji sa shvatanjem da ljudi najviše vole da gledaju TED govore kod kuće, ali u društvu ipak, došli su do ideje da naprave TEDx konferenciju, gde X znači nezavisno organizovan događaj. Znači ljudi mogu se prijave za licencu, da održe takvu konferenciju koja liči na TED, koja je po TED principima, po formatu TED govora u svom gradu, u svojoj zemlji. I tako je zapravo počeo TEDx pokret. TEDx pokret u Srbiji se dešava i u Novom Sadu. I u Novom Sadu, da. Osim u Novom Sadu? Biće ove godine u Nišu ponovo
bio je pre par godina pa je bila jedna kraća pauza. Postoja je TEDx Belgrade, bio je TEDx Zemun. Na zimu ćemo imati prvi TEDx Belgrade Women konferenciju. Koja će uglavnom okupiti zapravo samo žensku populaciju, da tako kažemo. Zove se Women, ali nije namenjen samo žena, namenjen je svima, ali govornici će, ja mislim, prvenstveno je poenta da budu, da se prikažu žene i njihova dostignuća. Ono što je interesantno kada još smo u ovom, da kažemo, početku priče o TED-u i o TEDx pokretu, zapravo ta globalna konferencija koja se dešava je nešto što je, da kažemo, vrlo traženo mesto na toj konferenciji. Jeste. Konferencija ove godine se događa u Kanadi. Naredne godine u Kanadi i mesta ima za koliko hiljada ljudi? Na TED konferenciji mesta ima za 1200 ljudi, ali je konferencija rasprodata godinu dana napred. To je ta informacija koju smo hteli da čujemo. Dakle, praktično godinu dana unapred neko čuva svoju ideju da je prezentuje baš tog jednog dana. Da, tako je. Govornici su već proces prijavljivanja i pripreme govornika je stvarno dugotrajan i govornici su u procesu pripreme i godinu dana unapred i nekad i ranije. Tako da to se čuva u tajnosti i objavi se lista govornika pred konferenciju, ali ljudi svakako su zainteresovani da dođu na TED, zato što TED nisu samo govori koji mi svaki dan možemo da gledamo na TED web sajtu, pošto se objavljaju svakog dana po jedan govor. To nisu samo govori, znači tamo se dešava mnogo dodatnih stvari, ljudi se upoznaju međusobno, postoje neke aktivnosti koje se dešavaju dan pre ili dan posle konferencije, dodatna neka iskustva koje ljudi mogu da... I povezuju se, naravno. Povezuju se ljudi, da, upoznaju se i sklapaju se neka prijateljstva, neki iz toga izađu možda i neki poslovni dogovori i svakako te ideje, zato što nisu samo govornici oni koji imaju ideje. Često je to i publika ima zanimljive razne ideje i ljudi se povezuju i onda mogu da ih zajedno udruženi lakše realizuju. Dakle, od toga da je jedna konferencija rasprodata, a ima 1200 mesta godinu dana unapred, iako ne znate o čemu ćete zapravo tamo čuti, jer sadržinski se sami govornici i ideje, odnosno teme o kojima će govoriti, drže u tajnosti, bez obzira što ste se vi već prijavili, platili kotizaciju, organizovali put i sve ostalo. Po uzoru na takvu jednu konferenciju i takav pokret u Novom Sadu će ovog septembra biti treći TEDx, jesam u pravu? Oktobra. Da, 19. oktobra, treći po redu TEDx Novi Sad konferencija. Održat će se u studiju M po treći put. Kakva će biti ove godine, da kažemo, ne možemo da otkrivamo, dakle, ko će biti govornici i o kojima će se temama govoriti. Upravo smo rekli da je to jedna od principa i postulata po kojima funkcioniše ovaj globalni pokret, ali zasigurno možemo reći ko može da se prijavi. Kako da se naši slušalci prepoznaju da su oni baš ti koji su pozvani da dođu na ovu konferenciju? Da, pa prvo bih htjela da kažem da ćemo mi spisak govornika vrlo uskoro objaviti. Već ćemo početi od ove ili naredne nedelje. Mogu da se prijave svi koji su zainteresovani da čuju neke nove ideje, bez obzira da li su stručnjaci ili nisu u nekoj oblasti. Zaista će biti prikazane ideje iz različitih oblasti, jer to je ono što je poenta TED-a i TEDx konferencija. Znači nisu vezane za jednu oblast. TEDx konferencije se ne održavaju sa jednom temom, već su interdisciplinarne i povezuju teme iz različitih oblasti. Ali mogu da se prijave svi koji su zainteresovani da vide kako to izgleda, da čuju neke nove ideje, da upoznaju interesantne ljude. Mogu na našem sajtu, na web sajtu da pogledaju kakvi su govori bili prošlih godina, koje su to ideje bile predstavljene prošle godina. Međutim, ono što takođe na našem sajtu ne može da se vidi, jeste to što se dešava na samom događaju. Kako sam događaj izgleda? Pa sam na događaju imamo nekoliko, pošto događaj traje ceo dan, i postoji nekoliko sesija u kojima se održavaju govori i nekoliko interaktivnih sesija, odnosno koje su pauze
od govorničkog programa, gde ljudi takođe imaju priliku da se upoznaju, da razmene iskustva, da popiju kafu ili neko osvežavajuće piće, da gricnu nešto, neki zalogaj, pošto je stvarno tokom čitavog dana se održava. I da pogledaju neke još aktivnosti koje mi svaki put pripremimo neki prateći program. I kada na TEDx konferenciji u Studiju M čuju tog nekog govornika, listu koju ćete vrlo uskoro objaviti, da li je to sledeći korak imam i ja ideju ili je sledeći korak možda bih mogao i ja nešto da poradim u narednih godinu dana? Pa ja mislim da jedno i drugo može da bude naredni korak, da ljudi osveste neku svoju ideju ili da se jednostavno udruže sa nekim koga su tamo upoznali. Na primjer, prošle godine jedan lep primjer, jedan naš govornik je pričao o korišćenju humanoidnih robota za pomoć deci sa posebnim potrebama i to je u stvari jedan projekat koji se razvija na Fakultetu tehničkih nauka u saradnji sa drugim fakultetom, znači na Univerzitetu u Novosadskom. I jedan od naših volontera je bio oduševljen kada je čuo i rekao je da nije znao da to postoji, a on studira kognitivnu psihologiju i veoma rado će se uključiti u taj projekat ako postoji mogućnost i ostvari kontakt sa govornikom koji je predstavio tu ideju, tako da je to se samo nastavilo dalje. Eto, pravog primjera zapravo šta je to što vam može biti dobrobit iz učešća na TEDx konferenciji u Novom Sadu, koja će se desiti 19. oktobra. 19. oktobra, da, 19. oktobar je subota. 19. oktobar subota u Studiju M. Kako se ljudi prijavljuju? Od naredne nedelje, znači od 9. septembra, biće otvorene prijave na našem sajtu www.tedxnovisad.com, gde će ljudi moći da se prijave i dobit će sva uputstva u vezi sa ulaznicom i u vezi sa tim kako da dođu na događaj i šta je potrebno da bi učestvovali. Da. Da li imamo ograničen broj mesta? Ove godine imamo 300 mesta, tako da požurite. Do popune mesta. Do popune mesta, da. Dakle, podsjećamo vas da je reč o nezavisnom događaju iz globalnog pokreta TED, da tako kažemo, a ta globalna konferencija koja će se sledeće godine desiti u Kanadi je već rasprodata, ima samo 1200 mesta. Cenim da ova naša od 300 mesta u Novom Sadu će biti zasigurno rasprodata, ako ništa drugo, baš iz razloga što se dešava u Novom Sadu sada u oktobru, a tek možda na zimu jedna sa mahom ženskim govornicima u Beogradu. Ivana, hvala ti za priču o TED-u, o pokretu koji nosi i s pravom širi slogan ideje vredne širenja. Zato ukoliko imate priliku i raspoloženi ste da učestvujete na TEDx konferenciji, od sledeće sedmice možete se prijaviti preko web sajta tedxnovisad.com, a 19. oktobra ko zna, možda bude onih samo koji dođu ispred Ema da onako vire, da se osmele za sledeći korak, da prošire svoju ideju vredno širenja i da se udruže, da menjamo svet na bolje. Hvala Ivana još jednom za gostovanje.